Drugi put možete da dođete na pedijatiju, ovo dajte Kiti i ovaj lek, a sada Marta poslušamo. Nemojte da mua. Dišite duboko. Dišite. Dobro. Sada pogledam Čekaj se da vidim. A ne. Šta je to? Kako oto? Otoskop. Dođi, uvo. Sve smo uvo radili. Sutra dođete na pedijatriju, ovdje ću da vam napišem da ne zaboravite. Tako. A sada? Da vam snimim beč, doktorka. Dobro. Mama, hoće mene da napraviš. Napravite, čekaj. Sada popite lek. Dođite na kontrolu za 3 dana. Dođite na kontrolu za 3 dana, ali sada moram da popite 2 leka. Nođo. A popite 2 leka. Ajde prvi.